Na samom početku učinjeno je nešto neobičajno za skupove sličnog sadržaja. Učesnici su upozoreni da ne izlaze iz realnih okvira i bespotrebno gube vreme i energiju. Umoljavam prvo sve prisutne, znači da se ponašamo korektno i dostojanstveno, poštujući svačije vreme i obaveze. Takođe, napominjem da ovo nije skup, da je ovo skup, pardon, apel javnosti i lokalnoj samoupravi za pomoć u rešavanju našeg problema, a ne sudski spor. A razlog organizovanja skupa je traženje pomoći. Mi smo razgovarali i dogovorili se da zamolimo lokalnu samoupravu ako može pravno da nam da, jer nemamo mi para za advokate i za pravnike, da nam da neku pravnu podršku, da nas usmeri, što se kaže, na prava vrata. Da vidimo kod koga da odemo, kod koga, s kim da razgovaramo, kako da ostvarimo naša prava. Graditelj je 2003. godine otišao u stečaj u kome je bio 7 godina. Prošle godine otišao u likvidaciju i prodat je za 38 miliona dinara, ali radnici još nisu dobili svoje potraživanje. Ovo što sada očekujemo da se nama isplati, to su neisplaćene zarade, znači naknade za topli obrok i regres. Nažalost, to je, kao što je rekao Tomić, denominirano na neki način, obzirom da je sada kurs otišao daleko, da nam kamata nije priznata. I tako denominiranu vrednost, znači mi koju treba da dobijemo, ona se još umanjena za 50%, negde 53% treba da dobijemo te vrednosti. Nema informacija ni o 13. oktobru koji je već godinu dana u stečaju. Ono što se dešavalo u Graditelju ponavlja se i sada. Mi nemamo nikakve informacije o toku samog stečaja. Ima nepovezan, radi se ima nepovezan staž od 31.12.2003. godine na ovam. Ali nisu samo nenaplaćena potraživanja ono što muči bivše radnike oba preduzeća. Oni žele informacije o deobi imovine, o načinu raspolaganja računom firme i zbog svega toga traže pomoć lokalne samouprave. Današnjim skupom želimo da skrenemo pažnju javnosti na situaciju u kojoj su se našli radnici u nekada uglednoj firmi DGP Graditelj Paraćin, a također želimo da sa našom situacijom upoznamo predstavnike lokalne samouprave i Narodne kancelarije predsjednika Republike u opštini Paraćin i da ih istovremeno zamolimo za pomoć u rešavanju naših problema. Inače, delegacija bivših radnika je bila u sudu u Kragujevcu i dobila informacije vezane za isplatu potraživanja. Zakazano je ročište za 16. juli. Dalji postupak je ovako. 16. jula, znači, ima ročište, možemo biti prisutni svi koji imaju nekog interesa tamo, što sam ja i rekao da će da uradimo. Za dva dana on će da donese odluku da li se prigovori odbijaju ili se uvažavaju. Na njegova ta rešenja ima pravo žalbe opet 8 dana, znači, i opet mu treba 2 dana da reši taj prigovor, ako bude prigovor. Ako ne bude prigovora, on kaže da u roku od 2 dana hoće da potpiše klauzulu tamo da se 53% sredstava podeli radnicima. Što znači da ako sve bude prošlo bez novih prigovora i žalbi, 53% dugovanja radnicima neće biti isplaćeno pre oktobra meseca ove godine, rekao je Tomić. Prisutni su također ukazali na problem nedostatka informacije i potrebe da se takvo stanje promeni, a oni dobiju svoje potraživanje što pre. Tako se skup i završio mirno uz podršku apelu upućenom lokalnoj samoupravi. Stečajni upravnik 13. oktobra Dragan Davidović rekao je za Vesti da je cela situacija posljedica nerešenih imovinskih odnosa između Graditelja i 13. oktobra, jer nikada nije napravljen deobni bilans i da je sve to složen pravni problem. Kada je prodat Graditelj, prodata je imovina koja je popisana kao imovina 13. oktobra, pa je Davidović kao stečajni upravnik ove firme, a u cilju zaštite interesa poverilaca, pokrenuo tužbu. Također 13. oktobra je najveći poverilac Graditelja u stečaju, a po osnovu pravosnažne presude, pa i na osnovu toga pokrenut postupak. U svakom slučaju, ročište za glavnu deobu je zakazano za 16. jul i tek nakon pravosnažnosti rešenja koje bude doneto, Graditelj može vršiti deobu stečajne mase. Kako 13. oktobru pripada najveći deo tih sredstava, Davidović će izvršiti pripremu za deobu i isplatu poveriocima prvog srazmernog dela njihovih potraživanja. Davidović je podsjetio da od donošenja novih zakona stečajni upravnici imaju obavezu da na svaka 3 meseca podnose izveštaj o radu i finansijski izveštaj odboru poverilaca, sudu i agenciji za licenciranje stečajnih upravnika.